Vladimir. Ben? Jel peš hoće na jasno? Ne, izvali. Prosula si ovde malo. Oh, oh, oh. Izvali. Vidim, vratila si se, jel? Vidim, ukaljao si mi reputaciju. Čujem, ne znaš da razlikuješ limonadu od ceđene, kafu od čaja, pizzu od piroške i tako dalje, i tako dalje. A kako da razlikuje, kako da razlikuje kad on to ne koristi? E, takva nam je sudbina. Čim jedan pametan ode, na njegovo mesto dođu dva glupa. Opa. Ali to, meni je rekao da sam ja glup. Ona je meni rekao da sam ja glup. Ajde, ne, Šekspire, ne drobi više, bre. Ajde, smiri se malo, bre. Viš da nam je Toma došao u goste posle toliko vremena. Ma, pusti, bre, uživajte, bre. Ja čekam taštu. Čekaj, ovde čekaš taštu? Čekaj, zašto ovde? Mislim, nije da šta da nije neko umrao? E, pa šta, da treba nešto pričati s njom, pa šta, kafana je... Čekaj, pa ovde baš. Pa što, kakve veze ima, čekaj, došto ovde, kakve veze ima? Da, pozovem popa, bre, da malo sve šta, bre, ovde. Dobro, bre, ajde, bre, bambula, bre, nego ja sam ja poludeo i sam ja video jutro s Mijunu kod tebe. Ma jeste, već, ja primio sam Simče da bude kod mene, pošto nema gde da stanuje, onda sam primio Mijunu da bude kod mene, pošto Mijuna nema gde da stanuje i... Čekaj, bre, pa ja sam mislio da ona kod Lole. E, pa i ti si mislio da ćeš ceo život da budeš kod Lole, ali nisi. Naša tražina nije baš sva svoja. Kod Lola? Ovo je nešto, Boga mi dobro fali. Ajde sad, ti preteruješ sad. Ne preteruju uopšte, bre, veri mi. Pa da ja imam taj problem da žene ne mogu da me prebole, znaš. Ja da sam, ona ima problem da sam ja sa Lolom, bila bi normalnija, znaš. Ovde smrdi na plastični sir i na parizer. E, moja tašta. Ovo je šunka, a kačkavalj je puno masti. Ne zanima me, debeli. Zete, ja nemam ceo dan. Idemo. Izvolite, tašta, izvolite. Šta da vam kažem, žalite me. Primiš se, broj, se učešće. Devo parkirala metlu, jo. Nemoj se smeješ, broj, si lud, broj, vidiš nas gledaj. Pretvori u medveda i hrčka. Ne zanima me, debeli. Debeli. Uđi, Ema. Stani. Kojom si nogom ušla? Levom. Aj, molim te, se vrati sve ponovo, kucni triput i uđi desnom nogom. Uđi, Ema. Šta ti je? Što? Jao, Marku je slava danas. Nije. Nama je slava. Bože, Ema, kad smo mi slavili slavu? Dobro, znam, Gorica, ali goriti slavska sveća. Znam. Sad ću da ti objasnim. Zašto? Slušaj, Ema. Strašno sam se uznemirila i onda sam tako uznemirena ustala. Čekaj. Ustala si pa si uznemirila ili si ustala uznemirena? Ne mogu da shvatim. Mogu da veram kakav si ti čovek. Ja ti se ovde žalim, ti mi tuta lambasa što je tvoje brzalice. Okolo dođe, hovođe potokom topovskom rovu. A zašto kad sam te zamola da dođeš pravo kod mene? Hoćeš kafu ili šejk? E, može kafa, može što god, samo ne šejk, molim te. Imam šejk od kafe. Već sam ga spremila za tebe, zato što znam da nećeš da piješ onaj običan, zeleni. Izvoli. Polako. Evo me brzo. E, taman sam kod vas krenula. A, ne, draga moja, nema više slobodnih dana. Nema više slobodnog ničeg. Vraćam se na staru mene. A do sad niste bili stara vi? A ne, do sad sam bila tolerantna, osjećajna i puna razumevanja, a sad sam samo ja. Meni ne treba ništa, nego... Tvrdo, mami, tati, deci. Upravo tako, deci. Šta bre deci treba? Šta bre deci treba? Pa ja sam im organizovala najbolji vrtić u gradu, koji sam ja sama svojim krvavim krilima iz pepela podigla, kao Feniks. Možda nije najbolji trenutak, ali mislim da je krajnje vreme da objavimo deci da ćemo da organizujemo karneval. Kakav bre karneval? Karneval maski, kao što stoji u planu. Jao, Lolo, kako si glupa, kako si glupa. Evo sad ti se obija o glavu što si dodavala aktivnosti, jao. Ništa se ne brinite, ja ću sve da uradim. Vaše je samo da im kažete. Ti ćeš sve da uradim? A ja da im kažem? Da.
Da im sad kažem? Da, da, da. Evo. Dečice, evo sad će Lola nešto da vam kaže. Slušajte. Draga deco, molim vas za malo pažnje. Deco, ćutite, deco. Tišina! Paj sad ovamo! U ovom vrtiću će se održati karneval! Da, maski. U kojima ćete svi učestvovati. Ponda osob. Svi koji žele. Svi koji moraju. Znate, ja moram da priznam da me je iznenadio tvoj poziv. Nema vas, Ružo, malo sam se zabrinuo. Ja sam rekla prije Veliborki. Morala sam da idem na usavršavanje zbog mojih velikih kvaliteta koji su ključni ljudi uočili. Znam, čuo sam, prenela mi je. Čestitam. Hvala, ali sad se to završilo. Ja sam se vratila u normalu i baš sam htela da se najavim, da dođem, da vidim ako smem. Bože, Ružu, pa naravno. Pa zato sam vas izvao da popričam. Slušamo. Vidite, Ružo, mi se baš nismo dobro slagali u početku. Različite smo mislili i tako, ali... Hvala, Simče. Ali... Vi ste pre svega Neverina majka. A iznad svega, vi ste Janjina baka. Ja, zete, da nisam tako lepo vaspitana, sada bi se ovde srušila od šoka. U tom smislu želim da prosto Janja raste kraj vas, da viđa baku i... A sve ovo iza, to je bio taj moj period prilagođavanja i... Znam šta hoćeš da kažeš. Hoćeš da kažeš da ćeš sada da otvoriš četvor očiju. Ne, nisam to hteo da kažem. Ne znam čak ni šta znači. Ali dobro, ako vi tako kažete, dobro, eto, može. Dobro, ja kao pripadnica građanske manjine moram da pitam šta tačno znači da provodim više vremena sa Janjom. Pa možete li idete u vrtić, da je dovodite iz vrtića? Svaki dan? Pa, kad god dođete svaki dan, ako hoćete. Može. Može, ali pod uslovom da i van vrtića mogu da provodim vreme sa njom. Pa, prija Veliborka je bolesna. Ona to više ne može. Dobro, dogovor. Dobro, ako je tako, onda ja sada idem kući, a ti me očekuj večeras na večeri. Znam da jedva čekaš. Gorim od želje. Gorice, šta se dešava? Htela sam da dođeš malo kod mene. Mislila sam da će mi prijeti da budemo zajedno. Dobro, sad ti je bolje, jel da? Ej, pa što ne zoveš ove tvoje drugarice frizerke, odete negde u grad? Smejete se ljudima koji nemaju stila, a? A mislila sam, ali ni to me ne raduje danas. Mislim da možda treba da zoveš nekog, znaš? Pa da, popričaš s nekim, odeš, da ti lek. Sve te stiglo, naspavaćeš se, odmorićeš se. Veruj. Pravo si. To ću i da uradim. Hoću. Eto, dobro. Gde ćeš? Pa moram da idem, Gorice. Moram da idem. Ajde, ljubim te, dođem. I obavezno me zove. Ajde. Pazi kako izlaziš. Desno. Desno. Čekaj, Ema. Gorice, ja mislim da stvarno treba da pričaš s nekim. I zovi me. Jo, Bože. Izvinite, Mihajlo, molim vas. Ja se izvinjavam. U ime moje sestre Eme Ugrice i u svoje lično ime, ja sam Gorica Ugrica. Ona je mlada pa ne zna. Jao Bože. Dragi Mihajlo, da li će moja kuća, moj plac, salon Akademija i moj Marko, da li su oni svi dobro, da li to sve ide svojim tokovima? I... Ne možete da shvatite, to je ludilo mozga. Ja se nikad tako nisam zabavljao dobro, nevjerovatno. A čekaj bre, kad sve stižeš da radiš, kad radiš? Pa dečko, imam svoju firmu. Pa imam ja svoju firmu. Da, ali ja radim mozgom.
Pa i ja radim mozgom. Tinki Vinki, radiš, ali malim. Ne, ne, mnogo mi je drago po vas dvojice što ste tako uspešni, što imate svoje firme, što ste uspešni preduzetnici, šampioni male privrede. Evo, ja, na primjer, nemam ni firmu, a i ostao sam bez oba posla. Imam samo dve žene i troje dece na grbači. Da, no, evo, tužna priča, ja, tužna priča. Tebi je i Bog rekao laku noć. Ne, pa ne, ne, nisam, ne pričam je ovo da bi vi mene žalili, nego da mi pomognete ako ste prijatelji. Tebi? Da. Dečko, tebi pomoći nema. Nema, bre, nema. Mi hoćemo da ti pomognemo, ti nećeš. E, bre, mi hoćemo, ali ti nećeš, razumeš? Bre, ti prosto si nepomogljiv si. Razumeš? I daj, molim te, šta je bilo sa trambolinom? E, znači, ludilo te. Tako te neki adrenalin spiči, znači, ne znaš gde si, ja vidim, pre neki dan. Ceo dan smo letali balonom iznad grada, ceo dan. Onda sad ovo skakanje. Majke mi ljudi, ja se provodim bolje nego sa ribama. Gde je tata? Eno ga prčka nešto po kujni i izmišlja. Hajde, oboj to, pa da požurim. A što, Nana? Pa čeka nas taksi ispred. Dobar dan. Dobar dan. Ćao. Kako ste? Eve, ko uvijeli cvijet. Ma, bit ćete vi dobro. Nana je najjača žena. Kako se ti, čeri? Pa, dobro sam, hvala na pitanju. Dobro je, kad je neko uvijek dobro. Vidimo se sutra, Janjo. Vidimo se. Ćao. Doviđenja. Doviđenja. Prijatno. Ajde, ajde. Ajde. Čekaj. Sad ga pukao materinski instinkt, pa sad da nam ode zvoca ko neka tetka moje. Dete najlepše, moje dete najslađe, ima na nos da nam se popne. Uopšte ne zvocam kod tetka. Ja hoću da se mi zabavljamo. Ma zabavljajte se slobodno. Ma kako crno zabavljanje, ljudi, ja ne znam šta da radim. Ja imam kući dve žene, bre. I Simče i Miona. Miona se nešto čudno ponaša. Samo nešto u zadnje vreme, samo nešto sikće, nešto korči, nešto ko ja zavadim. Moja sestra ne sikće. Sikće. E, majmoni, sikće, naravno da sikće. I treba da sikće. To znači da je ljubomorna, jesi doveo drugu ribu. Moja sestra nije ljubomorna. Ljubomorna je. Ma ljubomorna je, naravno da je ljubomorna. I treba da bude ljubomorna. Sad to moraš da podgrevaš samo. Samo podgrevaš. Šta mi gledaš? A čekaj, ona nikad nije bila ljubomorna. E, pa sad jeste. Sad jeste i sad napravi da se njih dve sukobe, razumeš, da se dovate. A ti namazano gledaš iz prikrajka, snimaš i to je to. Ja sam doktorirao te stvari, veruj mi. No, samo ti slušaj njega, to doktor, bre, doktor nauka, samo ga slušaj i možda budeš kao usamljeni jarac sa izgubljenim detetom. Pravo je. Pa naravno sam u pravu. Ne ti, on je u pravu. A naravno sam ja u pravu. Aj živi. Strašno. Tako ću. Da nije malo previše, Gorica. Nemojte, vi ste uvek skromni. To vam je jedna velika mana. Evo, ovo mi se potrošilo sam. Gorica. Izvinite, molim vas, nešto sam se i ovoj zamislila. Danas mi uopšte nije dan, eto. Nema veze, ja sam pravo da vam kažem nešto baš neraspoloženo. I vi? Da, pomislio sam, ajde da se ošišam, možda ću se raspoložiti. Eto, bar ste me osvežili. Pa bar nešto. Ali da vam kažem, znate šta vam je to? Retrogradni Merkur. A jel? 100% čitala sam. Dobro je da nisam ja onda. Ma kakvi? Kako vam je Marko? He, on je dobro, vidite, jer na njega to ne utiče. Moram da vam se pohvalim, počeli smo da gradimo. A jel? Da, da. Pa onda Marko se stalno zaposlio. Mm-hmm. Da, da, sve lepo ide, samo da meni ovaj dan prođe. Čekajte, pa ne, inspektore, evo, zaglavili ste mi češalj. Nemojte da se pomerate jer ću da vam odsečem ovaj cvetić. A, ako cvet procveta, ode peta. Što peta? Pa ne znam, tako se rimuje. Ono jeste rimuje. Jel vidite kako malo treba da vam osmeh na lice dođe? Život je u stvari lep, vrlo lep. Jeste, može da bude, stvarno. Može da bude. Cveta peta. Da. Jo, evo je ova.
Ako si ti opet došao da se žališ što ja usisavam u štiklama, samo da ti kažem da mi je inspektor u kući ima da te nabije na kolac. Korica, kakav kolac? Žalim se. Dobro večer. A ti si, sine, uđi. Treneru, pa vi ste ovde. Kako si, Figi? Nema te na treningu, a? Dolaziš? Pa, možda. Pa kaži, Peki, šta ti treba? Fiki, Fiki. Fiki. Mama je dala neku knjigu u Iki, pa rekla je da je kod vas. Bože, ja knjigu nisam videla, ne pamtim. Znao sam da ću da dođem bez veze. Nego reci mi, Koki, što mama nije došla nego ti? Fiki, Fiki. Fiki, Fiki. A, mama se vratila. Gde se vratila? Kući. Mama se, Mijona se vratila kući? Jaoj, to su divne vesti. Nisi džabe došao. Idem ja onda. Ćao, Miki. Fiki. Sam ja kriva što oni daju deci imena Bože, Koki, Peki, Miki. Ko će to popati? Fiki, Gorice, brate, Fiki. Sve to mi ona kriva. I za imena i za ovo što se dešava. Ta žena jednostavno ne zna šta hoće, eto. A vamo mi je kao majka godine. Jer vam ne smeta s ovim roze da vas za devojčice? Fajta, Gorice. Izvolite, gospođice, pridrži, pridrži. Tako. Hvala. Izvolite, mama. Kako je ovo sve zbog nas, nisi morao. A, majkice, ovo je jedna specijalna večera. A ti ćeš da dobiješ jedno... Pileće krilo i malo zobi. E, pa nije baš to, ali nešto slično. Dobro veče. Od... Bako! Pa dušo, bakina, vidiš šta ti je baka donela, evo. Prio moja, jao, prio, znam, sve sam čula. Jao, što mi je žao. Pa što? Je li se što desilo? Dobro, nisam ja sad čitala karton, ali ja znam da si ti stara. Oronula si, načeta si. Srce ti je na izdisaju. Čula sam da su ti prepisali i kolica. A, bit će ona dobro. Da vi vidite kako majka jede čvarke i proju kad ja nisam tu. Deca, prijo moja, iz njihovih usta i najveće laži zvuče divno. Janjo, ajde, dete, ajde, sedi da jedemo. Janjo, dušo. Molim. Kaži, baki, kako ti se sviđa ova lutkica što sam ti je donela? Mnogo je lepa, hvala, bako. O, ljubavi, bakina, kako te se baka samo užela. Izvolite. A je, znaš ti, Janjo, će baka Ruža od sutra svaki dan da te vodi u vrtić i da te vraća kući. Da! Da, kako je to divno. Jel da da ti najviše na svetu voliš baka Ružu? Da! Da, ljubavi bakina. Ajde da se jede, ajde. Evo je supica. To je supica iz kesice. Daj, daj. Ej, gazda, jesu otišli Marko i Petar? Ma, Marko kuka nad svojom sudbinom, Petar se hvali. A ti? Ja sam došao da ti kažem da ti ideš, ovo ja ću da zatrbim. Sad da idem, pa zar nije rano? Ma ne, mislim nije rano, zato što bio je baš onako težak dan. A ja sam htjela nešto da ti kažem. Razmišljala sam da se vratim u selo. Ne znam da li će me primiti, ali u Donjoj Ribičini mislim da hoće. Kako bi Donja Ribičina? Šta pričaš ti? Šta govoriš ti? Pa zar ti nisi primetio koliko je Mijona ljubomorna na mene, a ja neću da ti pravim probleme i neću uopšte da ti smetam. Šta bre? Šta pričaš bre? Šta je ljubomorna? To je nemoguće. Mijona nikad nije ljubomorna, nikad. Ej, ti to stvarno kao nisi primetio. Uostalom, i da je ljubomorna, to je njena stvar. Mislim, ovo je moja kuća i može da bude šta kao će. Mislim, ako sam ti rekao da ostane, onda da ostaneš. Isi siguran? Da. Dobro. Tako radi Vladimir Bambulović sa svima onima koji su mu dragi. Pao mi je kamen sa srca.
sada mi objasniš šta si pričao preko telefona. Govorio sam ti o koncertu klasične muzike, imam neke karte, pa sam mislio da idem. Što ih ne baciš? Ma dala mi ih je mama malo pre i obećao sam da ću te vodim. Ja sad, zbog tvojih glupih obećanja, moram da ispaštam. I smaram se negde 5 sati. Dobro, kako ti nije jasno? Nije, objasni. Pa hoće žena da te upozna. Mene da upozna. Zašto bi ona mene upoznala? Koja je njena potreba da mene upozna? Ja stvarno ne razumem. Dobro, čekaj, znači nemoj se plašiš ničega. Ona je skroz fina žena, nije kao Lola. Okej? Ne plašim se. Ali ne razumem, stvarno. Ajde, učini mi to, molim te, zbog mene. Sretene, stvarno sve mogu, ali klasiku ne mogu. Molim te, nije ništa strašno, vidjet ćeš. Koja sam ja budala. Jedva čeka da me vidi. Ne spavaš, majka? Ne. Ti nam sad zbog Dunje natovari onu kuju ružu na vrat. Ali ne mogu da idem tamo svaki dan, majka. Stvarno ne mogu. Znam da i ti ne možeš, ali... Pa rekao si da ćeš da me šalješ u tu banju spas. Spa, mama, spa. Za mene je taj spa spas. Uopšte nije jasno zašto ti ne možeš. A otkud se to, dakle? Ma nije važno odakle, važno je da se dešava. Dete te zove. Pa man, ljudi, po... Posle onakve priredbe ja ne idem nigde. Ma, ajde, molim te, dete te kumi, moli, lije krokodilske suze, a ti ni 5 ni 6 moram na operaciju. Pa šta ću kad moram na operaciju? Ma, ajde, molim te. Pa neću i tačka, eto, neću. Aman Bogo, ko da gledam neki loš film. Upravo je, prija. Kao neki loš film ili, ne daj Bože, neka loša serija. Ono, Toma neće da ide na karneval. Pod jedan, Ružo, ako se maskiramo, onda to nije karneval, nego je maske. Nije nego. Da, a pod dva, ama neću, bre. E, hoćeš. E, neću. E, moraš. Majka, molim te. Kaže, moraš ako dijete hoće. Maskiraj se u šta hoćeš. Ljudi, ja imam operaciju. Ali bre, ne ide nigde, neću. Prijo, šta je ovo? Nešto sam i ovih dana vidio s tebe, baš.
To je verovatno zato što ne radimo zajedno i ne viđamo se često, jel? Ne. To je verovatno zato što si ti od Petra pokupila svu ironiju ovog sveta. Ti nisi znao da su ironični ljudi i pametni ljudi. Ne znam za druge, ali ti si duhovita, lepa, šarmantna. O, vidi ti njega kakav hvalisavac, a? Pomisliću da si isti kao Petar. Privlačna. Dobro. Jedna jedina. Ako možete da se ne trljate i ne krljate ovde u mojoj kancelariji, nego na nekom drugom mestu. Izvini, Petre, znam da si rekao da ja ne bi trebalo... Ja znam da sam ja najbolji frajer koga ćete vi ikad u životu videti i da ove moje prostorije imaju tu neku specijalnu erotsko-seksualnu energiju koja prosto raskida čoveka. Ali molim vas, neki nivo. Ja sam kriv, šefe. Znam da jesi. Ali kad imam šansu da maltretiram dvoje, nikad ne maltretiram jednog. Pogotovo ako nas plaća. Viš kako zna? Viš šta je iskustvo? Bravo, Ema. Jel bolo u vrtiću? Naravno da je u vrtiću, gde bi bio u kupleraju. Nemoj da mi ga pominješ ceo dan, molim te. Što se desilo? U stvari nije on kriv, nego on je budala iz vrtića. Je li ga neko dirao? Nije njega niko, ali mene diraju svaki dan, ovako. U mozak me diraju, u mozak. Ja ne razumem. A opet su smislili neki karneval, neki maskembal, neko preslačenje, oblačenje. Opet treba da izigravam budalu, a on kuka celo jutro da ga vodim. A dobro, to je baš lepo. Super. Idi ti onda izigravaj oca budalu. Idi, molim ti, idi ti se tamo majmuniši i... Šefe, ja volim maskembale i mogu ja da idem. E, ti ne možeš. Svi mogu da idu, ti ne možeš. Ako neko treba da ide, to sam ja. E, to je stvar između očeva i sinova, ali ti ne možeš da shvatiš. Da, da. Dobro, mi imamo posla, Ozrene, ajmo u kancelariju. Samo ne boj se krljati i trljati da mi posao, ne daj Bože, ne trpi. Zatvori ta vrata da vas ne gledam više. Nećeš na maskembal. Jo. A znaš ti što neću, majka? Pa, da pustiš da dete bude tužno. Dobro, bit će maskembala, još bit će priredbi, pa ne moram ja na svaku da idem. Hajde, imaš operaciju, ali nemaš mangupe jedan. Zaboravit će dete to, za 5-6 dana proći će. A hoćeš li ti zaboraviti? Da ovde čovek ništa ne može da sakrije. Tako sam i mislio da će biti. Kako? Pa tako, ne znam. Da ćeš zbog sigurnosti i zbog dece izabrati ono što u stvari ne želiš. Ko je to? Pitam, ko je to? Ti! Jao, bre, Marko. Da, jao. Jao, bre. Da. Jao, šta radiš sad, Marko? Šta radim, bre? Nema pojma, bre, samo sam seo i dampo. Kad sam zaspao, samo bup. Ma kako si ušao, dakle ti ključ svaki put kad ti uzmem ključ, ti doneseš novi kao da radiš u livnici, kao da ih proizvodiš. To ti je dobro. Mijona, zar nisi ti htjela ovako? Nisam. Nisam, morala sam da se iselim iz Lolinog stana i da odem kod Vlade, zato što nisam imala gde. I
Planirala sam da ostanem par dana i da dok ne nađem nešto drugo, a onda sam tamo videla drugu. Vladimir ima drugu. Lepo izgledaš. Kako je u vrtiću? Izgubio sam posao. I sad još uvek ne smem kod Gorice i moram da budem negde dok kao radim, razumeš? Šta ti je bre? Ne mogu. Si dobro? Ne mogu. Što bre ne možeš? Ne mogu, Marko. Što bre ne možeš, si dobro bre, šta ti je? Ubio si me, Marko. Ha? Ubio si me, ma... Možda ti će? Hajde udahni bre, ej, vola. On je meni strašno čudan. Ne znam, ne znam, ide... Jo... Ide tu po kući, nešto se mota, nešto petlja, nešto mulja. Ali najčudniji mi je... Vidi, zaboravio da ima probu u pozorištu. Pa to se ne dešava nikad, nikad, znači čovek je čudan. Ne znam šta bi radili da nije bilo tebe. Nema šta, pa mi smo, što se kaže, familija sad, rod smo, naši smo. Tako i tek ćemo da budemo, ništa, ti ne brini od sad, ja Dunju držim pod kontrolom. Kako mislite pod kontrolom? Pa kako, pa znaš kakva je naša Dunjica, ko Leptirić? Šta to treba da znači? Da on neće da mi ispuni želju! Da. Ne, ne, ljubavi, tata tebi ispuni svaki put želju kad god može, ali ne mogu, sreću, imam posla preko glave sutra. Majde, gluposti, taj tvoj posao ja mogu i žmureći da obavim, a detetu je potreban kostim. Pa dobro, ako je do kostima, pa nabavit će tata kostim, ne boj se. I otac da ide sa njom. Te pitam nešto. Jel ti mene voliš? Zašto me to sad pitaš? A ne, odgovori mi, da li me voliš? Naravno da te volim. Slušaj, Gorice. Ja moram na jedno piće. Posle mnogo vremena. Jel mogu da idem? Možeš. Hvala ti, sreću. Hvala ti. Volim te. Mnogo. I ja tebe. Ukrali su mi auto. Ko vam je ukrao auto? Pa ja da znam ko mi je ukrao auto jer ne bi došao ovde. Dobro, dobro. Ajmo polako. Model, registracija, godište, boja. Sve vam piše tu na registru, na saobraćenoj. Dobro, polako. Hoćete kafu? Neću kafu. Hoćete vodu? Neću vodu. Hoću da mi nađete auto. Ako možete. Šta ti bre to? Šta ti? Šta tako ćeš? Šta brkćeš? Ma ništa. Razmišljam, ne mogu, jes, ubija me taj maskinbal sutra. Jo, jo, gde me podsjeti? Što me bre pričaš za to maskinbal? Ja moram kući dok ovaj moj mali ne zaspi. E, čekaj, molim te, Petro, sad čekaj, molim te, slušaj. Da ti kažem, ja sam napravio Mionu ljubavu. Razumeš, e sad daj, reci mi, molim te, neki savjet, da li da ja i dalje držim podignutu ručnu i da malo spustim, mislim, da li da je milujem ili da smirujem. Ti normalan? Šta sam ja tebi rekao, bre, kakva ručna? Pa ženu kad napraviš ljubomoran, to je gotova stvar, poludeće za tobom. Kakva ručna, bre, šta lupaš? Uostalom, pogledaj na internetu, imaš tu neke savete, videćeš, sve ti isto piše.